Dobro jutro, drugari. Nalazimo se u vrtiću Maslačak. Zbog čega? Danas su ovde došli učenici 7. i 8. razreda osnovne škole Desanka Maksimović kako bi našim drugarima iz vrtića pokazali šta ih očekuje u školi. Oni su njima spremili predstavu i najbolje je da mi to zajedno pogledamo. Jasna. Ti se veše zoveš Vesna? Ako sam ja nejasna, ti izvijel me glasa. Kažem ti, piše malo, pogodit ćeš decu. Kako ja mogu da ih probudim, kad su već budni? Dakle, već si stigao da ih probudiš. A ne, oni su već bili budni. Jesu, oni su bili budni, a mi smo malo čudni. A zašto smo mi čudni? Pa zato što se pitate da li su bili budni. Pa šta? Kako pa šta? Oni nisu ni spavali, jel tako da niste ni spavali? Pa onda im treba tužiti vaspitačici! Vaspitačice! Vaspitačice! Čudi, probudit ćeš li? Koga? Pa vaspitačice! Da vaspitačice u ovo doba spavaju? Spavaju, pa naravno da spavaju! Pa sve vaspitačice, starije grupe, u ovo doba spavaju? Zašto? Pa tako spavaju? Da ne bi platale. Vaspitačice, vaspitači nikada ne plaću. Ne plaću pred decom. A zašto ne plaću pred decom? Zato što pred decom prosto nije lepo plakati. I zato što je plakanje mnogo tužno. Pa šta, ne mora da bude tužno. Moja baka često plače od sreće. Plače od sreće kada je sreća. Ali kada je nešto tužno, on je tada plače, ali ti to ne znaš. Ali zašto su vaspitačice tužne? Zato što deca ne spavaju. A zašto deca ne spavaju? Ti ništa ne razumeš. Pa zato što su već velika, pogledaj koliki su. Oni sutra polaze u školu. Kako sutra? Pa dobro, nemaš bukvalno sutra, ali kako se kaže? Aha, znači vaspitačice su tužne zato što deca polaze u školu. Kakva besmislica, Bogu! Pa zar ne bi trebalo da su srećne zbog toga? One jesu srećne, ali su ipak malo tužne zato što ih deca napuštaju. Razumeš? Dobro, eto vidite da sam bio u pravu. Deca su budna i ja mogu da vičem. Ej! Vići, probunit ćeš vaspitačice. I šta će onda biti? Biće ti žao nečem. Hoće, vidjet ćeš. Dobro, onda ću natjerati decu da viču. I kada se probude vaspitačice, deci njima neće biti žao zbog toga, zato što će želiti da još malo duže budu sa svojim vaspitačicama. Šta to pričaš? Otkud ti to učiteljicama? Učiteljice su mnogo, ali mnogo dobre. Ma šta dobre, tebi je neko dobar kad ti daje jedinice. Učiteljice daje jedinice, jer su tiči, su zaboravili. Dobro, ajde, upravo ste, ali ja moram. Ovako, deco, kad ja kažem ej, vi kažete hej, može? Ej! Ej! Eto, vidite, nikog nismo probudili. Pa, a niste ni mogli da ih probudite kad nisu ni spavale, zar ne? Šta je ovo danas? Niko ne spava. Kako su i mogli da spavaju kada smo mi došli? Pa mi smo došli! Lepo sam ti rekao da smo došli. Da. Kada si mi rekao da smo došli? Jel mi je rekao da smo došli? Dobro, pa ajde, nije ni važno. A gde smo mi to došli? O Bože, došli smo u vrtić. Posetu velikoj deci. Kojoj velikoj deci? Ja ovdje vidim samo malu decu. Malu decu? Malo, pa ti sutra polaze u školu. Sutra? Tako se kaže. Aha, znači vaspitačice... Ne. A zašto smo mi uopšte došli? Da bismo im rekli da su dobrodošli. Da, pa mi smo došli da bismo im rekli da su oni dobrodošli, razumete? Ja ništa ne razumem. Ne razumem ni ja. Ako ne razumete vi, onda sigurno ni ja ne razumem. I tačka. Koja je bila ta mačka? A ti si kokoška i ja ti kažem miš. Ti si balo. Ti si slon. Ti si čarata. A ti si repa. Ako sam ja repa, ti si pegla. Ako sam ja pegla, ti si tapeta. Ne u pregu, ti si kukus. A ti si luk, bljak. Ti si mrak. Ti si frižider. Ti si pijama, ne volite Ana. A ti si vevera, ti imaš ruperak. A šta je to vevera? To je muška veverica. Ne volim ni Verica, nego Jeca. Ćutite, smeju vam
Meni je stvarno žao što ova deca sutra polaze u školu. Ma pobogu i ti si jednom pošao u školu, je tako? Ali samo jednom pođeš u školu, a onda samo ideš u školu. I zašto sada tako pričaš? Zato što su mi porasle i ruke, i noge, i pižama, i sada sam velika. A htjela bi da sam tako mala i da sutra ponovo pođem u školu sa njima. Ali ti ćeš isto sutra pođe ponovo u školu, ali i u onu drugu, razumeš? Aha, sada razumem, ali ne mogu sebi nešto drugo da objasnim. Šta? A zašto deca moraju toliko dugo da čekaju da bi pošla u školu? O, Bože, pa deca uopšte ne čekaju mnogo. Kako ne? Kladim se da su ova deca jedva dočekala da sutra pođu u školu. Je li tako, deco? A šta je tek ovo sada? Neki viču da, neki ne. Poviku viču ne. Želim ovo da te uplaše. Znaš šta da se pa dobro, pa jel ti misliš da oni ne znaju da je ono vreme u školi najbolje? Na koju školu to misliš? Pa kako na koju? Pa na našu. Na osnovnu školu Desanka Maksimović. U toj školi su učiteljice prave čarobnice i svakog jutra im bude pičice. I daju samo petice, ali ne zato što gledaju kroz prste. Pa nisu one te vrste, nego samo po zasluzi. A zasluga je zasluga. I učiteljica od tebe napravi nekome najboljeg druga. I drugaricu. I promeni ti boju lica i glasa, a tebi je žao posle svakog časa što nije potrajao još. I naučite da niko nije loš i nešto i od slađeg slađe. Da nema lepe slađe. I još ti nađe ozbiljnu simpatiju. I pobediš svoju prvu partiju šaha. Igrate li vi šaha? Ne! I svako slovo nauči, brojke, i društvo, i prirodu. A onda, onda ono najbolje, onda odete svi zajedno na ekskurziju. Jao što je na ekskurziji dobro! Na ekskurziji je najbolje! A onda dođu nastavnici, svi lepi kao na sliku. Ali nisu lepši od naših učiteljica. Oni su dragi, jedan ovakav, drugi onakav, a treći takav. I svi pokušavaju nečemu da vas nauče. A kada vas ne nauče, oni jauču i jauču. Pa njih boli srce kada tebe boli glavo, ne nauče ne lepo. Ali oni vode na ekskurziju, fenomenalno! Niko ne vode na ekskurziju tako dobro kao nastavnici u našoj školi. Zato vam i želimo dobrodošlicu. A što se tamo nauči? I svaki uspeh stigne kako nagrad? Bombonice, čokoladice, sličice i knjige. Naučiš srpski pa ti slatko. Naučiš matematiku pa ti slatko. Naučiš fiziku pa ti slatko. Geografiju pa ti slatko. I svaki put kada nešto dobro naučiš i predstaviš školu na pravi način, uvek se sladiš onim bombonicama kod direktora. Naučiš istoriju pa ti slatko. Naučiš biologiju pa ti slatko, slatko, slatko. Lepe ti se usta od slatko. Pa sviraš, sviraš, sviraš. Svirate li vi nešto? Da. Ja sviram. Super, a voziš bicikl pa ti još slađe, voziš bicikl. Pa napraviš predstavu i odiš u neki vrtić da poželiš dobrodošlicu budućim učenicima svoje škole. Da. A znate li vi drugari šta se peva u našoj školi? Ovo, ajde slušajte. Niko ne odoli da u našoj školi bude pravi drug. Prava pepe posmak. I težak mu korak, postane lak. I zaloga i gorak, kasnije slago. I čak, tako se fino zaljubi. I još finije odljubi. I sve što treba nauči. I nikad ne bude ni u kakvoj tuči. I zna kada zna da će lakše do svog sna. I zna kada zna da će lakše do svog sna. I priznaje da se svoju školu daje. Jer niko ne odoli da u našoj školi bude pravi drug. Jer linija je tanka od neznanja do znanja, a naša škola Desanka samo to i poklanja. Znanje, sreću i dobrotu, ono najveće u životu. Aj, on se sviđa naša pesmica? Da! Dosti je! Da! Pa da, baš je lepa, hajde zajedno!
toga, pa kažu ja. Njih srce boli. Ma kakvi boli? Ne rastajmo se mi zauvek. Vidjet ćemo se mi uskoro u našoj školi. Jel tako, drugari? Da! Kad mi kažemo desanka, kad mi kažemo škola, škola. Vi kažete desan. Škola! Desanka! Škola! Desanka! Škola! Desanka! Vidimo se sutra u našoj školi. Zato neka, neka, neka.
si srećan prstima uskjetaj ti. Kad si srećan i kad želim drugim deli sreću tu. Kad si srećan prstima uskjetaj ti. Kad si srećan kolena podavši ti. Kad si srećan kolena podavši ti. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan kolena potaši ti. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan bi kurao i ovo sve. Glasno tadura. Ura! Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan, klikni glasno tadura. Ura! Sam ti ponovi ovo sve. Ura! Ura! Srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Ura! Bravo, očana, očana. Vredna pčela, pčelica se umorila, sklopila je svoja krila. Na mirisni cvet je sela i polena se najela. A mrav je od oštom pita, desvor ceo dan. Zašto stalno neku žuri, kao da se neko juri? U košnici zna se red, čela mora pravit med. Celo leto leti radi, kasnije se medom sladi. Sunca do devet, jedan, dva, mesec na dnu reke sja. Tri, četiri, zaspali su sile ptiri. Pet, šest, zec doneo važnu vest. Sedam, osam, nek se slači koja posla. Devet, hej, pospanci, svi u krevetu. Na nebu devet zvezda zelenkasti. Na nebu devet zvezda crvenkastih, na nebu devet zvezda ljubičastih, na nebu devet zvezda plavičastih, samo jedna plava, ali joj se ne spava. Gnoluma je glava na plav jastup, dok ne pajar i ona treba da spava. Bravo! Škola je tamo gde deca uče da bi mogli da krenu u prvi razred, da znaju pravila, da stoje mirno na stolici, da jedu kulturno, da se ne glupiraju, da srede sobu kad se igraju, da poslušaju kad se kaže da se sede za sto i nikako ne smiju da kažu neću vaspitačici i ne smiju i kad se kaže mora da se nacrta ne smiju da su ušvrlja rad jer će tako jer će mama neće da bude onda ponosna na njih nego će da bude ljuto što su ušvrljali. A što se uči u toj školici? U školici se uči kad da učiš slova, učiš računanje, učiš oduzimanje, učiš kako koliko računanje, učiš sve. Učiš kako
učiš pravilo kako se kaže, da i da i ako pođeš u školu ne znaš pravilo i kažeš jedan, onda to nije pravilo, nego treba da kažeš jedan, a ne jedan. Škola je mjesto gdje deca mogu nešto da nauče. Pa veliko je i... Opiši mi malu učionicu. Kako izgleda učionica? Učionica je raširena, ima jednu tablu gde se piše. Šta se sve piše na toj tabli? Pišu se brojevi, slova. A šta se sve može naučiti u školi? Može se naučiti kako da čitaš, pišeš. Da se to uči iz nekih knjiga? Pa može i iz knjige da se naučim. Kako izgledaju te knjige? Pa knjige su... I gdje imaju reči napisane gdje deca uče kako mogu da čitaju. A šta bi ti volila da budeš kad porasteš? Ja bih volila da budem kad porastem učiteljica. Zašto baš učiteljica? Zato što bih želela da naučim neku decu nečemu. To sam ja kad sam bila mala učila. Škola je inače vrlo vredno za pamet. Mogu da naučiš iz škole. To je dobro za nas decu i škola je lepa, ima puno, možeš da naučiš da čitaš, da pišeš i puno drugih stvari. Možda naučimo da pišemo na ćirilici, latinici, možemo da naučimo da čitamo, mnogo da čitamo. Također je dobro za pamet, možeš svašta da zapamtiš. I puno da naučiš, a da nikad ne zaboraviš to. To je dobro. I pišu sa jednom olovkom, imaju sveske i svoj pribor za pisanje, rađenje i puno stvari. Biologija je dosta dobra za pamet. Matematika je također, možeš svašta da naučiš iz nje. Da, likovno, to je isto dobro, možeš da naučiš svašta da slikaš. Da, i francuski, strani, ruski, nemački, australijski. Ja bih voljela da budem policajka, zato što mogu da pomažem drugim ljudima koji su opljačkani i tako. To je jedna baš velika škola, baš velika, i tu ćemo već vide, znamo da pišemo, da radimo i tamo ako stalno budemo dobijali petice, mi ćemo brzo da završimo školu i moći ćemo da biramo koje ćemo posao da radimo. Škola je gdje mi možemo da naučimo latinicu i da pišemo i da čitamo. I da naučimo o lepom ponašanju, da bi mogli da krenemo u školu. Uči se azbuka, abeceda, uče se biljke, životinje i uči se da se deca nikad ne biju. Jer može da se povrede, treba da budem kulturna, da se ne bijem i da ćutim dok druga deca pričaju. I da dignem dva prsta kad hoću nešto da kažem. Postoje sve sveske i za latinicu, i za srpski, i za engleski, i za matematiku. Škola je nešto gdje može puno da se nauči. Tamo se uči da se priča na engleski jezik. Zbog čega? Šta ti misliš? Kad budeš otišao tamo gde su Englezi, da umeš da pričaš kao i oni. Škola je nešto što deca uče. Šta uče tamo deca? Uče kako se pišu slova, kako se čita.
Da. A ko ih to uči? Nastavnica ili nastavnik. Onda učimo sabiranje, računanje, oduzimanje. I šta je zanimljivo možemo naučiti u školi? Da čitamo. A šta ćeš ti biti kad porasteš? Advokat. Zašto? Zato što volim. Hvala lepo, čao! Ćao! Ćao! Moram vam da kažem svima! Bili smo u vrtiću Maslačak, nama je bilo lepo, nadam se i da je vama bilo lepo sa nama. Gledajte nas i sledeće nedelje u 9 sati. Možda bude neka tema iz sporta, možda dođemo baš kod vas. Ćao, drugari! Ćao!